Sale, da ne dužim, reci Miroljubu da je potpuno u pravu u vezi demona i pornografije. Naime, već mjesec dana se skidam sa pornografije, jer kako da kažem, zbog pornografije postajem sterilan. Ne privlači me ženski pol uživo, jer sam nekako sve vidio. Uglavnom, što se demona tiče, sve je u pravu. Već 5 dana ne mogu da spavam, prikazuju mi se devojke sa kojima sam u prošlostima imao odnose i neke gole žene sa interneta. Čak sam se jutros probudio sa mokrim gaćama, znam da me opsedaju demoni u snu, ali kako da se odbranim, da to više ne savlja, a pornografiju nema šanse više da pogledam. Uplašio se. Pa dobro da se uplašio. Vidi, prijatelju, kad prestaneš da radiš neke loše stvari, trebaš da počneš da radiš neke dobre stvari, kao zamenu za loše stvari. Ne možeš ti kažeš, prestao sam da gledam pornografiju. Možeš da počneš nešto korisno da radiš. Uzmi šetaj, slušaj neku dobru muziku, gledaj filmove sa sajta biblijskifilmovi.com. Razumeš, uzmi i radi neki fizički posao, kreni nešto da radiš, da se izdržavaš, uči nešto da radiš, kreni da praviš pare neke, obrađuj zemlju, nešto. Znači, ne možeš samo da se skineš sa poroka. Moraš nešto da kreneš pametno da radiš. Da tu zanimaciju koju si imao, lošu, da zameniš sa nečim dobrim. Ako ne zameniš ni sa čim, onda će to da ide jako teško. Dalje, moraš da upražnjaš molitvu. Da se moliš direktno Isusu Hristu, te sačuva demon. Imaš moju kratku knjigu Religija za početnike na mom sajtu miroljupetrović.com. Pročitaj, živi po tome. Znači, moralan život, fizički rad, molitva.